Hristos Voskrese! Evo nas danas u studiju Mig Radija i danas ćemo da tucemo jaja, da vidimo šta pobjednika, kaže... Pobjednika! Da vidimo pobjednika. Goranče. Za početak ćemo... Jače Goranče, jače Goranče! Ja je Marijana, ovo žuto vlaško je... Da vidi se ko je generalni da. Direktor, mislim stvarno. Čekaj, čije je puklo? Pušti me! Moje puklo, moje! Direktore, evo tu sam ja. Da vidimo. Mala ja. Žensko dobro. Srce nekada. Tako je. Direktore, ja mogu ja direktore? Moraj da pojedeš. Ne, sad Daliborka. Ajde, sledeći. Ajde, Daliborka. Hoćeš ti? Ajde. Sam pravo. To sam ja htio, znam. Ne. Bravo. Može vidiš ti. Crveno protiv crvenog. Crveno protiv crvenog, izvolite. Evo to sam, ajmo da se vidiške. Dođi. Da ti ja pokažem neke stvari. Evo sad će Miloš da vidimo. Da imamo sa pobednikom Miloš Daliborka, ostani tu, sad će Miloš da donese on. Da imamo mladi šta radi. A druga strana? Pa gotovo druga razlika. Znači, Daliborka uzela jaj, Joca Porodinac, ajde dođi vamo. Joca Porodinac, da imamo, Joco. Evo idem. Ajde Joco, uzmi jaj, Daliborka, ostani ti tamo samo gde si bila. Za sada nam je Daliborka nakupila... Čekaj, jesi razbili Milošu jaje? Ne, ovo je njegovo. Čekaj, a ti si sad bio pobedi? A, ajde, uzmi za Daliborku jedno i da vidimo, posle ćemo da vidimo sa pobednikom. Evo, ajde. Ja meni treba sad jedno novo jaje. Evo, idi izaberi. Daj, oca, jedno nije važno. Nije važno. Ajde, ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Joca uzima jaje i kreći na posao. Da. Ne, Daliborka. Tako. Šef orkestra. I Daliborka. Marijana, uzmite da vidimo sa Jocom šta će da bude. Ajde, okrenite se vas dvojica, Miloš i Joca. Opet. Opet revanš. E, da je nas dvoje, opet dajte. Šta je bilo? Ode. Daliborka za sada ubedljivo vodi. Ajmo, Joca i Marijana i onda ćemo da vidimo Daliborka je za sad. Za sad je Daliborka pobednik ovog takmičenja. U tucanju vaskršnjih jaja. Joco, šta je bilo? Joca je... Šta je bilo, brate? Pa, Marijana ima neko mekano srce, vidiš, sva jaje. Opet Daliborka. Evo, čestitamo Daliborki. Hoće i ovaj momak da proba. Evo, čestitamo Daliborki. Daliborka nam je pobednik u tucanju jaja sada za živi bili. I da je srećan Vaskršnji praznik svima. Hvala.